Te ste ljudi, dobrodošli u novi klip. I danas, ovo je moj drugi tutorial na mom kanalu. I danas ću vam pokazati kako da napravite intro za YouTube kanal. Kao što vidite, treba vam prva aplikacija Legend i Video Show. Vidite, ono isto u trgovini Play treba se ovo vidite. Legend ukucate. Legend i bit će vam tu prvo i treba će vam Video Show, to isto možete naći, samo pokažem Video Show. Evo Video Show i ovo prvo, nije ovo light, samo ovo prvo. Sad uđete u Legend. Evo napišete kako da se zove Bosnija. Samo šta je ovo? Bosnija Gaming i dolijete. Sada ovo radite. Šta ono što ovo? Ne. Ovo radite i gdje je ono sad? Ne, ja zaboravio sam šta sam ono. A nije ovo kamera. Šta sam? Ovo. Je to? Aha. Baš minutu snimamo, 2. Vidite ovo kako vam bude YouTube kanal, vidite ovo. Ja ću uzeti ovo, boja će da bude ovako. Sad malo. Koje je ovo? Nećemo, nije. Može. Gdje ćemo? Jaj, kaj da uzmemo? Idemo, mi ćemo ovo žuto najbolje. Žuto ćemo uzeti kada smo radili. Zašamo ovo ništa. Samo skinete to. Ovo dole kliknete. I save as. Sad vidite vamo. I kada ste napravili svoj intro. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da sam vam pomogao što se tiče intra. I pozdrav. Ćao.